Vojin Ratković je dugogodišnji bubnjar i muzika je njegova prva ljubav, pa ne čudi što je umjesto u udobnoj kancelariji pravnika ili advokata sreću i izvor prihoda pronašao u proizvodnji palica za bubnjeve. Kada sam počinio da radim ovo, ja sam već dugo vremena svirao i znao sam otprilike kako treba taj proizvod da izgleda i čemu, kakve potrebe on treba da zadovolji. To je u početku bio kao džeparac, a kad sam završio školu, rešio sam da uđem ozbiljno u tu priču i eto, od 2010. sam privatni preduzetnik. U ovoj stolarskoj radionici sa nekoliko prilagođenih mašina, Vojin svoju umetnost počinje od obične grane graba. Može da se nađe drvo kao osnova, kao sirovina. Ja sam u principu zaokružio ceo proces izrade, samo nabavku drveta, od sušenja, rastrugivanja pa do finalne obrade, ja sam radim. I onda se taj proces normalno mnogo više isplati. Tako da na kraju kada se sve složi, to je ovo. To izgleda jednostavno napraviti, ali i nije baš. Znanje stečeno na pravnom fakultetu ovde je teško bilo primenjivo, jer se zanati poput ovih mere drugim aršinima. Nema tu nekog formalnog znanja, knjiškog znanja, sve se uči kroz iskustvo, kroz praksu. Više je stvar odnosa sa ljudima, biti iskren s ljudima, korektan, ispoštovati svoje obaveze, truditi se normalno da bude, da taj proizvod koji se nudi bude što kvalitetniji i stvari legnu na svoje. Palice sa žigom vorata za sada koriste bubnjari nekoliko poznatih srpskih bendova, a već je bilo isporuka i u Crnu Goru, Bosnu, Makedoniju i Austriju. Za televiziju Pink, Marijana Stevanović.